rekla. Reci mi, da li znaš šta je u ponedeljak? Da, u ponedeljak je Svetski dan deteta. Šta ste sve učili o tom danu i uopšte o deci? Pa učili smo da i decu, iako pored roditelja, treba poštovati, jer su i ona zaslužna što ovaj svet postoji. Imate sada jednu predstavu u čast deteta. Šta ste to pripremili? Pa, pripremili smo nešto baš povodom tog dana deteta, neke recitacije i plesne grupe. Šta ti znaš o Svetskom danu deteta? A, znam da Svetski dan deteta treba da bude dan za decu i da treba svi da poštuju decu i dečje prava. Jeste učili nešto o dečjim pravima? A, jesmo, učili smo da je svi roditelji treba da poštuju dečje prava i da budu zahvalni zato što deca postoje i zato što ulepšavaju ovaj svet. E, reci mi, šta si ti pripremila za ovu priredbu sada? Pripremila sam da pričam o dečijim pravima i da pričam šta su dečije